A ja mislim da će budžet za 2022. godinu biti sa ovim rebalansom, moram zaista nekad i neskromno da kažem, najbolji u zadnjih 20 godina u Pirotu, s obzirom da smo usvojili dobar budžet i iz tog dobrog budžeta omogućili normalno funkcionisanje svih ustanova kulture, svih naših budžetskih korisnika, vrtića, škola. Mi samo za predškolsko i osnovno obrazovanje i srednje izdvojimo 360 miliona dinara. To je preko 3 miliona eura. Pored toga imamo socijalne mere, subvenciju za, ne znam, nezaposlene, starije ljude od 65 godina koji se besplatno voze, velike subvencije za gradski prevoz, velike subvencije za sportske organizacije i tako dalje, tako dalje. I uspevamo da odvojimo novac i za infrastrukturu i to u priličnoj meri. I evo konkretne podatke, ako želite, ja sam ih pripremio da vam kažem. Mi smo na računu 31.12.2021. godine imali tačno 627 miliona dinara. Od toga kada se napravi naravno presek finansijske situacije, namenski višak je 101 milion dinara, a namenski višak je, na primer, ono što smo dobijali tokom godine od raznih donatora i ministarstava, namenska sredstva za neke projekte, kao što smo dobili preko 120 miliona dinara za liniju za sekundarnu separaciju otpada, pa iz toga isplaćivali deo, 53 miliona dinara je ostao kao namenski prihod, koji treba da preneti u 2022. godinu i iz toga, naravno, servisirati dalje uspostavljene separacije. Pa smo, na primer, ugovorili sa Fondom za otvoreno društvo postavljanje solarnih panela na krovu ekonomske škole. Oni su nam uplatili 20.000 dolara, to je 2.258.000 dinara, to je takođe namenski prihod. Pa nam je Ministarstvo za energetiku uplatilo 5 miliona dinara da bi izvršili subvenciju za ugradnju stolarije i zamenu izvora peći, što ćemo u narednom periodu isplatiti ljudima. Pa smo preko graničnog programa dobili određena sredstva za teren sa veštačkom travom. Tu je 6,5 miliona dinara, govorim samo neke veće cifre. I kad sve to saberete, dakle, negde oko 101 miliona dinara je namenski prihod. To su takođe sredstva koje će biti uloženo u infrastrukturu, ali govorim da od toga treba odbiti od stanja na računu 31.12.